Dobar večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ću o aktuelnim dešavanjima u našoj zemlji govoriti sa političkim analitičarem, gospodinom Milovanom Balabanom. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu i uvek se rado odazovem vama i dođem u Pazovu. Znam da ste imali problem prilikom dolaska, da niste mogli ovaj dugo da dođete nekako do Pazove. Hvala vam što ste na kraju ipak uspeli da pronađete gotovo da sam hteo da odustanem. Naravno, malo šale. Dobro, dugo se nismo videli, pa idela sad ovaj povodje da pričamo. Ona tema koja je ovako prilično vrela i ovog leta jeste Kosovo i to je nešto prosto što ne možemo da izbegnemo. Mene zanima vaš stav, kakav rasplet vi očekujete od jeseni i evo da prokomentarišemo i ovo što opozicija sve više optužuje zapravo vladu da će da, ne znam, proda Kosovo, a svi se sećamo 17. februara 2008. godine jednostrano proglašenog nezavisnosti Kosova, ali i sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, zašto ne pomenuti to, prosto zna se ko je potpisao i tu se Kosovo ne navodi kao deo Srbije. Da. Pa, Kosovo je, kao što rekao ste, jedna jako velika tema. Možemo je raspravljati u poslednjih, pošto eto ja sam istoričar, poslednjih nekoliko vekova, možemo raspravljati šta je bilo poslednjih 30 godina, 20 godina od bombardovanja, možemo poslednjih 10 godina, svi su to tako zaokružene celine. Možemo upravo ovo što ste vi pitali, dakle, poslednjih nekih mesec, dva. Vi ste dobro pomenuli jedan stav, ja bih rekao nekorektan pre svega. A sad ću vam reći i zašto, a pričat ćemo još, sigurno ćete imati i podpitanja. Prvo, imate predsjednika države koji je izabran sa nekih, ako se sećam, 55-56% glasova birača. Znači, odavno ili ne znam da li ikada, sad da ne elementiramo da li ikada ili odavno, nemamo čoveka koji je sa tim legitimitetom praktično nastupao ime građana Srbije. Da je legalitet, to postoji, to svi znamo. Dakle, takav jedan čovek se upušta u pregovore, i vi samim tim, ako osporavate te pregovore, vi osporavate i demokratski kapacitet ovog društva i demokratske institucije. Znate, ne može predsednik ili bilo ko, u ovom slučaju Aleksandar Vučić, da izađe i tačno objašnja svaki dan šta je pregovarao. Znači, određena doza poverenja mora da postoji. Ako vi izrazite nekakvu sumnju, vi morate, znači, izneti argumentovane podatke kao prvo, a ne zarad neke političke reklame pozivati na neku vrstu puča, na neke vrste hapšenja. Kažem, to dovodi u pitanje legitimitet i legalitet institucija. E sad, ima još jedna stvar, jako bitna. Vi ste rekli šta mislim, šta će biti i tako dalje. To sad retko ko zna, po rečenici i rečima samog predsednika. On je izneo jednu ideju protiv koje mi ne moramo biti, ali moramo imati stila kada govorimo o nekakvim drugim idejama, moramo imati stila kada kritikujemo, moramo dati nekakve alternative. Znate, postoji ideja koju je on rekao, to je neka vrsta podele ili razgraničenja, postoji s druge strane ideja da se pridržavamo, dakle, rezolucija 1244 i da insistiramo na teritorijalnom integritetu Srbije. Obe ideje su legitimne, ali hoću da kažem, mora da postoji stil, mora da postoji demokratski način i kroz institucije da se raspravlja o tim idejama. Ima još jedna stvar, jako bitna. Predsednik je rekao, dakle, i ako prođe to njegovo, ako on nešto isposlo, ispregovara, on će to izneti pred narod. Izaći pred građane, čak je rekao, mi moramo imati određenu dozu poverenja, on je čak rekao, neće biti pitanje zapetljano, umotano ili tako da se izrazim, bit će vrlo jasno. Dakle, on je tako rekao, on vrši taj proces pregovora, ima legitimitet i mi prosto na neki način, koliko god i da treba da učestvujemo u unutrašnjem dijalogu, jedan deo moramo negde da prosto ostavimo i da negde sa poverenjem koje će biti provereno od strane građana po njegovoj reči. Zaista, na neki način on se obavezao i stavio veliku odgovornost na sebe, ukoliko to ne bi uradio, negde bi onda imale osnove optužbe upućene prema njemu, da na neki način možda tu nešto, što bi rekli, ispod stola ili nešto pokušava da ispregovara. Za razliku od druge strane, predsjednik Vučić se ne povlači nikada iz pregovora. To je ono što je interesantno, da on zaista ne odustaje, a imamo sa druge strane da se odugovlači sa formiranjem, ne znam, zajednice srpskih opština. To je već trebalo da bude gotovo. Pa, znate kako, tu je praktično, to je trebalo da bude gotovo. Srpska strana od Briselskog sporazuma iz 2013. godine gotovo sve
ispunila i taj sporazum nije bio povoljan za srpsku stranu, on je negde bio iznuđen, negde zatečen situacijom kada je i pitanje Kosova 2010. godine premešteno iz Ujedinjenih nacija, Generalne skupštine, dakle Evropsku uniju, gde se da Evropska unija praktično samo neka vrsta moderatora i nekoga ko treba da privede kraju taj proces razdruživanja, odnosno priznanja. Dobro, priznanja što se sad ovo ne dešava, kome je interesu sad? Kosova i Metohije. Dakle, generalno, kada to sve pogledamo, možemo da kažemo da čitav ovaj proces, kažem opet, možemo imati različitih stavova, dakle, ali on prosto ide u jednom pravcu sada, vidjet ćemo prosto kako će se to sve odvijati u krajnjoj liniji, ali kažem, izneta je jedna ideja koja može neko da se slaže s njom i ne mora da se slaže. Ono što je meni jako bitno kada pogledam prosto ovu drugu stranu, dakle, ja negde prosto nemam poverenja jer ljudi koji su vi spomenuli sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, ali ja eto spominjem i tu to premeštanje kosovskog pitanja, dakle, iz Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju i kada se odustalo, dakle, od standarda i praktično se ograničilo na statusna pitanja, dakle, ti ljudi negde predvode jedan blok koji sada negde kaže da će se oni zalagati za status Kosova u okviru Srbije. Ja mogu da budem za taj stav, jesam za taj stav, ali ja prosto u takve ljude negde nemam poverenja. Koliko je izvesno, po vašem mišljenju, da se dogodi taj referendum o kome se sve više priča ovih dana? Negde se pominje neki datum, 4. novembar, mi naravno to ne znamo još uvek, niti je predsjednik izašao sa tim predlogom, ali evo koliko bi se dogodio, koliko je on u ovom trenutku bitan? Pa tu treba da se dogodi prosto više nekih stvari, ako bi uopšte došlo do tog referenduma. Pitanje je da li... Zapravo o raspisivanju 4. novembra, ja se izvinjam. Da. Pitanje je, znate, da li tu može i doći do rešenja. Mi imamo nekakve signale iz Sjedinjenih Američkih Država, dakle, da negde Amerika je elastičnija po pitanju. Čini se da popušta. Da, čini se da je elastična. Da li popušta, vidjet ćemo. Ali imamo opet rigidne stavove, dakle, iz Berlina i iz Londona. Izuzetno rigidne stavove, dakle, Kosovo je po njima nezavisno, to je po njima završena priča. Dakle, od tih nekih stvari će zavisiti ta pitanja. Dalje imamo, dakle, u narednih praktično 2-3 meseca, jedan, ajde tako da kažemo, bogat program predsjednika države, a posle toga, kad se to zaokruži, znaćemo sigurno više stvari. Dakle, on će ići, mislim da je 25. septembra, da će se obratiti Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, sastaće se sa kineskim predsjednikom, sastaće se sa Putinom, da bi se to finalizovalo susretom u Francuskoj sa Macronom i Trumpom. 11. novembra, da. Dakle, to će se tada finalizovati. Tada ćemo imati sigurno nekakve informacije, dotle će se prosto neke stvari izdešavati. Evo ovde, treba prosto da kažem, kad sam spomenuo stav velikih sila Francuske, Nemačke, Amerike, Britanije, imamo i stav Rusije i mislim da je juče baš... Predsjednik je izjavio tako je da će mu biti potrebna podrška Rusije. Pa prosto bez Rusije teško šta i možete isposlovati. Imamo stav Sergeja Lavrova, ministra spoljnih poslova, a imali smo i nedavno posetu Marije Zaharove, dakle, potparola ministarstva spoljnih poslova Rusije. I Rusija zasniva, ovo je vrlo zanimljivo, Rusija zasniva svoj stav na negde tri postulata prema Kosovu. Prvi je rezolucija 1244, drugi je ustav Srbije i treći je teritorijalni integritet. Dakle, sve vodi ka jednom stavu da Rusija podržava celovito Srbije. Dakle, ne ni razgraničenja, ne ni podele. Međutim, s druge strane, Marija Zaharova je rekla da će Rusija opet poštovati svaki stav koji Srbija zauzme. Dakle, to je upravo dalo negde i prostora za tumačenje u medijima kako kome odgovara, prosto ko je za koju opciju. On se negde opredeljivao da prenese taj neki stav Zaharove. On je jako diplomatski, jako iznijansiran, vrlo je jasan ako se lepo analizira, ali ostavlja zaista prostor negde, kao što je Rusija uvek i ostavljala, slobodu Srbiji, pa čak i ako Rusija smatra da nešto nije dobro za Srbiju, ako baš vi hoćete negde da idete u tom pravcu, prosto
Rusija tu ne pravi probleme, s tim da negde je uvek nekakav koliko može u ovom trenutku, da ne preterujemo i s tim koliko Rusija može, to je sad veliko pitanje, ali koliko može onaj nekakav background ovaj Srbije. Nemačka kancelarka Angela Merkel izjavila da neće biti, evo citiram, menjanja granica na Balkanu i koliko je tu možda ruski predsjednik Putin uticao na tu njenu izjavu. Pa, Nemačka zauzima taj stav odavno i nije ona usamljena. Znate, ako razne diplomate, nije jedinstven stav da li Amerike, da li Nemačke, da li Francuske. Različite diplomate iznose sada, pošto je ta ideja negde oživljena, izlaze sa svojim stavovima što se tiče tih nekoliko varijanti razgraničenja Kosova. Mislim da je Evropskoj uniji i Nemačkoj kao vodećoj sili najbitnije da ne bude etničke podele. Vi ćete videti, Kosovo je toliko sada uzburkalo duhove, da ljudi na različitim stranama, iz različitih motiva, često se nađu da imaju ista razmišljanja. Jako čudno, ne znači da su oni u savezu, ali često se nađu da imaju ista razmišljanja. Dakle, kod Nemačke je u pitanju strah da bi etnička podela povukla druge vrste podela na Balkanu. Dakle, da bi se aktiviralo pitanje Republike Srpske, što negde Dodik i gura, da se ta dva pitanja spoje, dakle, Kosovo i Republike Srpske, pa onda da to bude, ajde da uprostimo, neka vrsta trampe, neka vrsta razmjena, da se Republike Srpskoj prizna eventualno pravo na odcepljenje, ili možda nešto manje, ali opet nešto da je negde zakuca još više kao neku vrstu države u državi u okviru Bosne i Hercegovine, sa čak moguće pravno odcepljenje. Ali s druge strane, postoji strah da negde albanski faktor, koji je u jednoj jakoj ekspanziji agresivan, je sa jednim backgroundom, pre svega Sjedinjenih Američkih Država, dakle, da može negde da proširi taj model razmišljanja na Makedoniju, pa čak i na Crnu Goru, i da bi to negde izazvalo haos. Haos prosto na Balkanu. Moramo reći da i ti stavovi Angele Merkel, generalno, stavovi svih, nijedan, on ne sadrži potpunu istinu, ali svi imaju nekakve logike. Svi oni, mi možemo tražiti kao generalno u životu i u svakom čovjeku, možemo tražiti grešku. Svaki čovjek ima nekakvu grešku, nešto će pogrešno kazati. Ali ako se usredsredimo na ono što je dobro u njemu, onda možemo to prosto izvući. Tako da u tom kontekstu govorim i ne samo stav Angele Merkel, nego generalno kad god neko izađe da priča o Kosovu, pošto je tema jako osetljiva, pošto je to srpski mit, srpski zavet, pošto je to duboko zaseca korene psihološkog i duhovnog bića srpskog naroda, negde bi po mom mišljenju bilo dobro da ta rasprava negde bude tiša malo, da se uvaži malo ovaj što drugčije misli, bilo koja strana da je u pitanju, zato što sa svih strana prosto sada vidimo, upravo i zbog tih turbulencija, i zbog važnosti pitanja, i zbog nervoze, ja verujem, nenamerne, dakle, strelice koje lete, ovaj, dakle, ka drugoj strani, odnosno koje upućuju jedni prema drugima. Mislim da bi to trebalo malo da se utiša i da se negde uđe u jedan mirniji period, jer prosto Kosovo je negde teška tema za Srbe. Srbi su svašta tamo preživjeli. Sada je ostalo tamo zaista, zaista malo Srba, pogotovo južno od Ibra. I ne bi bilo dobro da oni između sebe sada prosto prave nekakve polarizacije, jer to je muka jedna. Prosto muka jedna koja može samo da se time dodatno pojača. Dakle, znate, kad vi u jednoj muci još ste nesložni, a onda je to stvarno neki šlagvort za tragediju, ne daj Bože. I zato je dobra odluka predsjednika Aleksandra Vučića da ode prvo kod Srba na Kosovu pre nego što ode u Brisel i nastavi pregovore. To je generalno njegova praksa, on je zaista negde, što se toga tiče, agilan, rekao bi čovjek neumoran. Da, svi se sećaju one posete nedavne, kad je bio direktan prenos, tako. Svi, ono, negde i pitamo se kad sve stiže, ali prosto, na kraju krajeva, to je negde i obaveza predsednika, da negde pokuša da stiša buru, da ulije poverenje tim Srbima, jer najviše se o njima radi. Znate, lako je nama iz Beograda, iz Novog Sada, iz Stare Pazove pričati o Kosovu, i treba da pričamo, ali težinu reči o Kosovu najviše ima, dakle, priča upravo tih Srba sa Kosova. Ali to prosto ne može niko da zna dok ne ode tamo i ne vidi zaista kako se će. Upravo tako, i otud svaku akciju, svaki odlazak predsednika
ja podržavam, mislim da podržava svako dobronameran, jel? Jer iz tih odlazaka negde i on može da em ponudi nešto tim Srbima, em može da dobije neku povratnu informaciju, dakle u jednoj interakciji, da prosto negde i to sve utiče na formiranje njegovog stava. Ja bih volila da prokomentarišete izjavu kosovskog premijera Ramuša Haradinaja koji kaže niko nema pravo da razgovara o granicama Kosova i vrlo neke agresivne ispade ima u poslednje vreme kada je reč o izjavama da ne znam ukoliko krene neko iz Srbije na njega, on će uzvratiti i to smo već čuli nekoliko puta. Jeste, on je čovek, ako se sjećate intervjua sa Milomirom Marićem, on je u principu rekao tada, pa gotovo brutalno i bukvalno Kosovo nema svoju politiku, ono je oslonjeno u bloku država koje predvode Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države, dakle, podržavaju i priznale su takozvano nezavisno Kosovo, ali s druge strane, ja mislim da bi on u slučaju, on čak može da bude i dakle, slika i reper toga da li Amerika menja stav. Dakle, ukoliko Amerika zaista promeni stav, ja mislim da će Ramuš Haradinaj itekako korigovati. Inače, dotle će on zaista držati neku tvrdu liniju. On je ratovao 90. godina i ja ne sumnjam da je on spreman opet da ratuje. Ima još jedna stvar tu. Primetni su šumovi odavno između Ramuša Haradinaja i Hašima Tačija. Dakle, i otuda, pošto je Hašim Tači pominjao, on je rekao korekciju granica. Sad, šta on tu misli, to je veliko pitanje, jer i on zbog svoje javnosti ne može prosto da se izrazi potpuno iskreno. Dakle, može se u tom kontekstu sagledavati tvrdi stav Haradinaja, jer to su u pitanju neke, ajde tako da kažemo, dve struje, mada kada su u pitanju kosovski Albanci i njihova politička elita, oni su jedinstveni, moramo priznati, jedinstveni od Srba. Ali moglo je dođi do nekih incidenata, i da kažemo i veštački izazvanih sa njihove strane, sada dok traje ovaj rasplet o Kosovu? Pa znate kako... To je ono što otprilike zanima sve nas. Da. To je veliki... Ja mislim da ne može da dođe. Za sada sigurno, a posle nadam se da ne može, mada to ne možemo nikada da isključimo. Dogod smo mi u pregovorima, otud mi moramo biti u pregovorima, koliko god da su nepovoljni, koliko god da su nam teški, dogod smo mi u pregovorima, negde je teško dati zeleno svetlo, i Zapad bi teško dao zeleno svetlo za eventualno nekakav vojni upad na sever Kosova ili tako nešto, neku demonstraciju sile, da bi se Srbi uplašili. Dobro, pokušali su isprovocirati sa hapšenjem Marka Đurića, to je bila jedna od provokacija. Jesu, dakle. Ali to je bilo negde u kontekstu pregovora, u kontekstu pritiskanja srpske delegacije i u kontekstu toga da se pokaže jedna vrsta nestrpljenja i da se time dodatno izvrši pritisak i da se stvar usmeri negde u pravcu koja odgovara kosovskim Albancima. Ali generalno ovo je možda i najbitnije pitanje što ste sada postavili. Ja ću ga čak uprostiti. Da li može nešto da se desi tamošnjim Srbima? To je onako negde najbolnija tačka i najbolnije pitanje koje mi moramo da raspravimo. Kažem, generalno, 100% ne može niko garantiti. Evo, uzmimo samo ova dva primjera. Podela ili zalaganje za jedinstvenu Srbiju, kako se zalaže i neki crkveni krugovi i tako dalje. I u jednom i u drugom slučaju se to može desiti. Znate. A u jednom i drugom slučaju se prosto ne mora desiti. Tako da, generalno, sada moje mišljenje je da neće da se desi, pogotovo narednih par meseci, ja se nadam da neće ni posle, naravno, ali sada, upravo zbog pregovora i upravo zbog pokrenutih nekih pitanja, pa čak i ta pitanja, ako su pokrenuta i ne potpuno pred očima javnosti, dakle, upravo ti procesi negde zaustavljaju mogući incident prema Srbima. To je moje mišljenje i mislim da sam u pravu. E sada, u zavisnosti od toga kako se bude nešto rešilo, ovde ne preferiram, dakle, ni na jedno rešenje, prosto dao sam neku
lepezu nekoliko rešenja od kojih su dva glavna, ali u zavisnosti kako se to negde reše, kako se stabilizuje, kako se ispregovara, moći ćemo dalje pričati. Ostaje nam samo da se nadamo da negde budemo uz te Srbe tamo i da shvatimo da je njima u stvari najteže. Otud opet ću se nadovezati ta i prethodne posete i ova poseta predsednika Srbije i te kako da dobro došla i značajna. Znate koliko to njima tamo znači? Kad im neko, pogotovo prvi čovjek, njima bilo koji iz Srbije da dođe neki političar koji je, ne znam, ministar, pa ispod ranga ministra. Znate, predsednik Srbije kad im dođe. Sada je verovatno se opozicija ovde smela poseti predsednika Vučića, a narod je bio jako zadovoljan. Mislim, to smo videli, dakle, nije to ništa što je skriveno od očiju javnosti. Mi smo gledali svi taj prenos i videli smo koliko su ljudi srećni, koliko su zadovoljni i otišli sa te tribine na kraju. Koliko on ima negde strpljenja da sa svima razgovara, ja svakog sasluša. Gledajte, ljudi bi bili zadovoljni da je samo došao. Već bi to značilo mnogo. Jer oni nisu zaboravljeni, to je jedna jasna poruka. Upravo to je ta poruka. Dakle, niste zaboravljeni, pokušavamo da rešimo neke stvari, situacija je jako teška. Doduše, nije se predsednik Vučić nikad ni hvalio da je situacija dobra, mislim, on je što više uvek isticao da je teška. On je zaražnika dosta ipak otišao tamo. Da, ona jeste teška, on je otišao tamo i kažem vam, ne samo pomoć Srbije, nego generalno sam taj odlazak. Znate, spomenuli ste, neko se smeje, pa znate, od svega vi možete napraviti nešto kao navodno smešno. Međutim, ljudi koji su imali prosto vremena da reše problem. Da, gledajte šta je tu. Da on nije otišao, on bi opet bio kritikovan od opozicije. Tek onda bi bio kritikovan. A onda bi možda bio s pravom kritikovan, razumete. Ali ovako, zaista tu kritici kada predsednik ode na jedno tako ugroženo područje da je jedan deo naroda živi tu, nema mesta nikakvoj kritici. Znate zašto? Zato što bilo kakav odlazak je tu pozitivna stvar. Tu može samo da se, recimo, uputi kritika što češće ne ide, recimo, ajde. Pa, evo, opozicija, kažem, unosi paniku i dalje. Jedan od lidera, gospodin Vuk Jeremić, je izjavio da ukoliko Srbija stavi potpis na sporazum o razgraničenju, Kosovo će automatski postati član svih međunarodnih organizacija. To je njegov stav. Pa gledajte, daleko je to od... Mislim da je ovo bespotrebno prosto unošenje. Da. Gledajte. Čitav problem. Znate kako se dižu tenzije? Dižu se tenzije, tako ja sam na početku emisije rekao, da s određenom dozom poverenja mi smo prosto prinuđeni u demokratskoj državi koja ima svoje institucije da onome koje je dobio poverenje, dakle da negde prepustimo jedan deo pregovora koji ne može uvek da ide u celosti u javnost. Ovde se sada spekuliše, anticipira da će nešto biti. Znate, ako ja kažem ovako, neko ide da pregovara, on će izdati. To uzburkava javnost. Znate, I više puta izgovorena neistina, naravno. Da, to su jako ozbiljne priče. To se često ponavljalo. Ja sam rekao s druge strane, predsednik Vučić je rekao, ja ću izaći kada budem imao rešenje i stavit ću ga na referendum. Mora se imati poverenje u to. S druge strane, to i njega obavezuje. Ukoliko to rešenje prođe bez referenduma, ili ako prođe s referendumom bez promene ustava i tako dalje, šta sve bi tu trebalo ukoliko bi došlo do tog rešenja? Znači, ukoliko se to sve ne ispoštuje, onda će ostati prostor za kritiku. Ali ovako se jako dižu tenzije, onda kreće rat pogotovo na internetu, dakle informacioni rat, onda negde ljudi ne znaju, prosto su sluđeni. Verujte da ja kad pratim te sve, pogotovo i na internetu i na raznim televizijskim programima, negde sam u toj materiji, pa mi u nekom trenutku ne bude tačno jasno ko, šta, kud, s kim, kako, zašto, zbog čega je to rekao. Znate, i to je ta negde osnovna po meni greška opozicije. Pazite, Srbija treba da ima dobru opoziciju. Ali, osnovna greška opozicije što izlazi i što je negde faktor homogenizacije, negde otpor, da ne kažem mržnje prema Vučiću. Dakle, to je faktor homogenizacije. Vučić kaže razgraničenje, oni su za celovito Kosovo. Verujte da kaže celovito Kosovo, oni bi bili za razgraničenje. To u obrnutom slučaju niste mogli da čujete kada je, recimo, predsednik Vučić bio opozicija. Prosto nisu dolazile takve izjave sa te strane. Gledajte, ka ljudima koji su danas opozicije. Gledajte, tada nije bilo u tadašnjoj opoziciji, nije bilo agresije. Ja sećam par mitinga koje je organizovala Srpska napredna stranka u Beogradu. To su bili neki gotovo gandijevski mitinzi.
ovaj, nije bilo te agresije, nije bilo, bilo naravno svaka opozicija otprilike daje... Su bili incidenti u, da, među ljudima koji su bili tu. Da. Svaka opozicija daje neki paket obećanja kad dođe na vlast da će ispuniti. Šta ispuni, šta ne ispuni. Mi vidimo ovdje pogotovo u jednom ekonomskom delu da je mnogo toga ispunjeno, da je negde, naravno stanje je loše, ali... s obzirom da je država bila i pred bankrotom i tako dalje, negde se to koliko toliko ovaj, stabilizovalo. Ali mi ovde sada vidimo jednu zaista zanimljivu stvar. Jedan paket u koji se negde, dakle, sva opozicija sada kroz ovaj Savez za Srbiju formira, mi vidimo zaista jedne toliko različite opcije, ali pazite, da se oni ujedinjavaju na nekoj ekonomskoj temi, pa još i da kažete, ajde, ali oni se ujedinjavaju najviše po pitanju Kosova. Vidimo da se sad i Demokratska stranka Srbije najvjerovatnije da im priđe, a vi imate u tom savezu za promjene, njega predvodi, dakle, Đilas, koji je bio, dakle, gradonačelnik Beograda 2012. godine, bio praktično drugi čovjek Demokratske stranke, uz Tadića i Jeremića, dakle, kreirao politiku koja je negde dovela i situaciju oko Kosova u ćorsokak. Dakle, i sad vi odjednom, oni se ujedinjavaju na jednom stavu očuvanja teritorijalnog integriteta. Znate, što je mnogo, mnogo je. Mislim, što je preterano, preterano je. Što nije uverljivo, nije uverljivo. Mislim, možda mogu ovaj, nekoga i da prevare, ali prosto ovaj, ne znam. Narod se svega dobro seća. Pre nego što zaključimo priču o Kosovu, moram da spitam još nešto. Vi ste izjavili da prosto ovaj problem kosovski ima neku dozu misticizma. To je meni bilo jako interesantno. Šta ste mislili kad ste to, ovaj, pa, kad ste to izjavili? Zato što to deluje baš kao da se nikada prosto neće rešiti. Pa gledajte, kažu ovaj, Kosovo je grdno sudilište. Kosovo predstavlja, dakle, ne samo teritoriju, ono jeste teritorija, verujte, čak je teritorija nešto manje bitno. Bitno je jedan izbor, a to je jedan paket vrednosti koje se ispoljava još od kosovskog boja, dakle, opredeljenje. Kako kaže knez Lazar, zemaljsko je zamalena carstvo, a nebesko uvek i doveka. Nebesko se podrazumeva, dakle, jedan duhovni paket vrlina. I to je ono Kosovo. Kosovo čak, i zato Patrijarh Pavle negde i kaže, oni mogu da nam ga otmu, ali mi prosto ne treba da potpišemo. To je negde stav Patrijarha koji se treba uvažavati. Opet, ne mora, može neko i drugčije da misli, ali to treba uvažavati. Jer mi time se odričemo tog, te neke duhovne vertikale, tog opredeljenja koje je više moralne i etičke prirode. U tome je poenta. Dakle, nije to samo teritorija. Čak, ja bih rekao, ja tu slobodno govorim i na tribinama koje držim, teritorija je tu čak i manje bitna. Naravno, bitna je i ona. Ali ovo, dakle, ako se vi toga negde odreknete, tu onda postoji negde opasnost i oni koji to zagovaraju kažu da srpski nacion prosto neće više biti onaj stari, jer on je svu tu duhovnu vertikalu, ono na čemu se izgradio, na čemu je izdigo se iznad političkog i etničkog, postao hrišćanska nacija, to će negde izgubiti. Otuda je Kosovo jako bitno i ono, time ću završiti, i ono često uzburka duhove, da ljudima nije ni jasno zašto je to tako uzburkalo duhove. Da, deluje kao problem koji bi trebalo da ostane problem. Zvuči apsurdno, ali prosto... Da, a deluje s druge strane kao problem koji se može lako rešiti. Onda kad krenu da ga reše, onda ga jako te, onda vide da mnogo ima tu komplikaciju. Imam još jedno pitanje samo za kraj, nešto što je ovako podiglo veliku pričinu u javnosti u protekle nedelji, jeste ovaj kamp na Zlatiboru gde se odvijala paravojna obuka za decu, koji je naravno na kraju zatvoren, zahvaljujući Ministarstvu unutrašnjih poslova i brzoj reakciji ovaj, predsjednika Aleksandra Vučića. Pa evo da prokomentarišemo to, šta se to dešava u ovoj Srbiji 20. Znate kako, ja ću krenuti malo izdalje. Mi praktično od 2000-te potpuno smo raskrstili s vojskom. Mi smo ušli u period, znate, tako su nam tada objasnili, u period kad više nema ratova. Ratovi su mračna prošlost svih naroda. Nama ne treba ni vojska, nama ne treba ništa, nama ne treba i tako dalje. I mi već nemamo dugi period godina i decenija
mlade koji su odrasli, koji su služili vojsku. Znate, ja sam služio recimo vojsku u Strumici krajem 80-ih godina. Kao dečko od 18-19 godina sam otišao i mislim da je vojska jedna velika stvar. Ima još jedna stvar jako bitna. Ali evo postoji mogućnost da se ponovo vrati, to smo čuli. Da. Ali gledajte, ima još jedna stvar, doći ćemo do toga. Ima jedna stvar još jako bitna. Sa 16 godina, dakle druga godina kad sam bio u srednje škole, sam imao redovno u okviru opšte narodne odbrane časove gde smo pucali sa bojevom municijom iz puške M48. Dakle, treba da postoji, međutim, postoji tu jedna druga stvar. Ne može to mimo države, opet mimo institucija. Ako država, znači, napravi program, ako to prođe jednu institucionalnu proceduru, parlamentarnu proceduru, ukoliko odgovorni ljudi koji su institucionalno odgovorni donesu takve odluke, onda to može da postoje. Ali znate, ne može svako ko kako hoće. Udruženja. To ni slučajno ne sme. Da. To znači da država gubi... U slučaju udruženja, da, učesnika oruženih sukova u bivšoj Jugoslaviji. Apsolutno. Država je čak morala možda i ranije da reaguje na to. Gledajte. Ali to je bila i podrška lokalne samouprave, to je jako bitno. Pa lokalne samouprave koja je trenutno na našu najveću žalost, koja je trenutno u opoziciji. Znači, ne možemo mi tako da se gledamo. Ne može se ali biti... i roditelji su manipulisani. I roditelji, apsolutno. Gledajte, ne možemo mi da se gledamo, ako sam ja opozicija, meni je sve dozvoljeno. Ne mogu ja rušeći vlast, opozicija ima pravo da ruši vlast, ali legalnim sredstvima, ne sve time da ruši državu. Ovo negde, ne samo ovo, nego mnoge stvari, dakle, idu na to da ako treba, potkopavat ćemo i državu samo zato da bi se promenila vlast. Otuda, dakle, ako treba nešto da postoji... Koriste se deca, jer se jako dobro zna da se na decu najbolje utiče. Da. To plus, to su deca od 12-13 godina, koliko sam video. Mislim, dakle, ali generalno, ako treba da postoje neke stvari, treba krenuti tim jednim povratnim putem kako se to sve napuštalo. Pa oto ta ideja o povratku vojske mi se dopada. Mislim da to nije loša ideja. Mi definitivno nismo ušli u svet u kojem nikad neće biti ratova i tako da, nažalost, nismo ušli u takav svet. Ja se nadam da neće biti ratova, ali nije na odmet. Na kraju krajeva, evo, danas su i proradila i dva MIG-a i mi smo nabavili neke MIG-ove, avione, dakle, gotovo najsavremenije i to je negde prirodno... Ali nema sada panike zato što su stigli avioni da se ratuje. Ali to je negde prirodno da država radi. I Hrvati su uzeli aviona F-16. Jer stalno kada nama nešto stiže, onda opozicija stalno priča kako se priprema nešto. Pa da, ili govore da s jedne strane što i dovozite, a s druge strane kažu da ne valjaju, da su kante i tako dalje. Mislim, to je prosto da znači. Da zaključimo ovu priču, dakle... To može samo u okviru države. Znači, institucionalno, drugčije ne može nikako. Različite grupacije, da to samo inicijativno rade, to jedna država ne sme da dozvoli. Ona onda gubi praktično neku vrstu, neki deo suvereniteta. A šta je krajnji cilj sada ovoga? Zbog čega je to uopšte formirano? Mislim, kome je to potrebno na kraju krajeva? Pa, znate kako, sad mnogi tu spekulišu, a to ima negde osnova. Pa sad, znate, ako sad svaki opozicioni lider, pa na kraju krajeva čak i kad bi vlast formirala neke svoje kampove, recimo Srpska napredna stranka, posebne kampove, to su neke paravojne formacije. Otuda to ne može da se dozvoli. S druge strane, ja ne verujem da je cilj, eto neću da verujem da je cilj ovoga bio to, ali negde ako vi pravite neke kampove, ne znam po kom sistemu su odabirali, koja je bila neka edukativna komponenta, oni nisu naravno tamo imali bojevu municiju, nije to otišlo, prosto zato kažem, neću u tom nekom smeru da razmišljam paravojne formacije. To dobro što je na vreme sprečano, ali ne znam apsolutno, šta bi se dešavalo dalje. Apsolutno, treba da se spreči, što kažete da ne anticipiramo šta bi bilo, ali ako bi bilo najgore, najbolje je to sprečiti i dobro je negde što je sprečeno. Kažem, bilo je tu još jedan detalj, dakle, da se negde i uznemiri vlast, da se negde skrene pažnja na sebe, da se negde dignu tenzije, jer, znate, kad se dignu tenzije, onda su ljudi nervozni i prave ishitrene poteze. To je negde i uklopljeno u jedan model izazivanja obojenih revolucija. Naravno, nije ovo dotle došlo, ali to je jedna od stvari, dakle, širenje panike, dezinformacija i tako dalje, uz neke ostale stvari, dakle, da se negde nekada vrši takve promene vlasti. Imamo proteste u Rumuniji, znamo šta se dešavalo u Ukrajini, znamo šta, generalno, talasokratski, atlantistički faktor, odnosno Amerika i Britanija, pre svega, su skloni tome i mi smo to prvi doživjeli 2000. godine, da vlasti koje im ne odgovaraju, znaju te kako da izazovu nemir.
Ali nadamo se da će sve ovo, kao i sa Kosovom, evo sa početka priče, naša tema prva i kao sa ovim kampovima, da se više prosto neće ponavljati, da ćemo negde imati i na jesen ovaj, neka rešenja povoljna za nas. Biće, o tome ćemo razgovarati da, svakako da. Ponovo. Biće, evo, time ću završiti. Biće nekih rešenja, za sada ovoga svega što smo pričali malo apokaliptično neće biti. Sad, imat ćemo, dakle, kad se zaokruži taj, pogotovo taj diplomatska ofanziva, aj tako da nazovemo predsjednika Vučića, negde u novembru će biti finale, mislim da ćemo onda imati neka jasnija rešenja. Dotle, još jednom samo da kažem i time ću zaista završiti, samo malo tiše, Srbi, malo se umirite i malo uvažavajmo jedni druge. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentari i mi se vidimo na jesen ponovo sa novim temama. Hvala i vama, uvijek ću se rado odazvati. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras, vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.